Ciao, drogare, dobrodošli još jedan vlog. I evo nas na Hondi CBR 1000RR. Dakle, moj novi motor. Konačno sam dočekao da sednem na Era. Nažalost, oprostio sam se od Yamahe MT-09 pre nekoliko dana. Zato su i bili onakvi videoklipovi. I ajde da pogledamo Hondu kako izgleda. Drugari, vidjeli ste jedan delić kako izgleda Honda. Neke od stvari koje bih nabrojao, to je vidjeli ste ovu lepu boju. Dakle, dosta mi se sviđa ova boja, HRC. Model je iz 2009. godine. Ono što je još specifično, što ima ove ručke, dakle, to su naknadno dodate ručke. LSL, valjda, ručke, ne mogu da se setim tačno, mislim da jesu. Jesu. I lepo mi odgovaraju. Mislio sam da mi neće odgovarati, ali savršena mi je pozicija sa njima i možda ih ne bude menjao eventualno ako budem negde vozio na stazi ili nešto, možda budem promenio. Tako da, to mi se sviđa i baš sam oduševljen ovim motorom. Vozim ga već par dana, nisam stigao ni krivine s njim da vozim, tako da
bit će to još utisak o ovom motoru. Ono što je dobro, to je što je 1000 kubika i što je R. Dakle, kao što rekoh malo pre, odprostio sam sa Yamaha MT-09 teška srca, ali morao sam jednostavno, nije mi bilo to kad sam vozio. Čim pređem 150 na sat, osjećam se kao da će vetar da me odnese. I to mi uopšte nije bilo prijatno, nema nikakvu zaštitu od vetra. Mislim, naravno naked motor, ali i nisam dokupio vizir. Ali jednostavno nije mi se to svidjelo u toku vožnje i svega. Inače, stvarno odgovara mi i MT-09, ali nije mi to ako nije R. Jednostavno, s ovim motorom mislim da će biti zadovoljniji. Tako da vidjet ćemo šta će još tu da bude od snimanja i svega. Gle ovog pravi polukružno preko pune. Kakva budala. Teška budala. Tako da za sad zadovoljan sam ovim motorom. Vidjet ćemo, možda ću još neke stvari da odradim na njemu. Biće klip. Biće klipovi o tome. I sve ćete to da vidite. Neću puno da pričam o motoru, bit će dosta klipova zasebno, tako da, drugari, eto, samo sam hteo da vidite kako izgleda moj novi motor. Pišite dole u komentarima kako vam se čini moj novi motor i da li vam se sviđa. I vaše mišljenje, da li sam trebao da prodajem Yamaha MT-09 da bi uzeo ovo ili ne. Tako da, eto, zanima me šta vi mislite o ovom motoru. I to bi bilo to, drugari, lajkujte, šerujte, subscribeujte se na kanal. Dosta ljudi se nije subscribeovalo, dosta ljudi me gleda, nisu pretplaćeni, tako da mogli bi dole klik i pretplatite se na moj kanal, pa se gledam u sljedećim klipovima.